Svašta sam, i struja je me hitala, i padala sam s trešnji, i padala sam s traktora, i sve, ali nemam ubojka nikakva kad ja upanem ništa, tako da me droga lao sačuvao da se ne ubijem. Hvala Bogu, ja. Jednom s trešnjim sam pala, i ja upadao dol, joj, jedno, ostruga bajao se, i ja opet tam u kant, i opet ponovim se na popnim. Ništa mi se nije, ništa mi nešto činilo da ja to sustanim. Ništa, majku, nisam ni sustala, ne znam, nije danas u mene prvo iz čeri, ako uzme onaj peškir pa cijedi, uf, oj, šta me ruke bolje. Dok je cijedlo, oj, gdje vam je mladost Bog te stvorio, a ja sam inhalanila, sve sam inhalanila prirodom. A bome, kako one se oteše, pa tamo se eno uzmo, Boga mi, na moj drugčije. Ti rodom? Iz Starava. Iz Starava, aha, pa dobro, tu ste vi blizu, mislim, zračnom linijom bar. Pa nijesu znali za evcu da ona gdje sam sudala. Nisu nikako znali. Pa nijesu, koja su ukrala. A evo, čitav dan sam pričala, Boga mi je enih dan. Vratam te s mukom i viče, Amidža, ošla je ona vratanicu, gledam ti se ona udala vratanicu. Hoćete šoljevi? Kako ti nano piješ, eto, mali šoljev, veliki, sve jedno je. Je da ti pomognem. Ma ne. I jesi ti taj dan upoznala njega tako, jeli? Pa upoznala sam njega prije ovog, ali bježu, biži sve, i bjege, ne smije dođe, i pobjegni tam i vam. I ja se udala opet tamo, i tri mjeseca bila i pobjegla, i opet za njeg došla. Eto ti. Moja, i opet za njeg došla. Kad ljudi ovaj suka, ništa, jel? Nemoj se ti nada ništa mučiti. Mi što ovo, kako će onako u sinu mi ništa ne? Niko, ne. To treba ono more. Šta vam je djeco? Ovo nešta je, umri i ona. Ode mare. Ja. Ako šta treba, nana, da pomognem, da mlijeko tamo stavim. Moraš. No. Kaže, ne bojim se svekri, ako je... Ma, jo, se nisam bojao nikad. Ali sam bila pravilna. Ne svekrila, svašta rekne, mano, te ja opet, gdje i šta bilo opet, ako mi dođe kuna na kahu, prije i se išlo i taj, ako mi dođe kuna na kahu, jo, nisam pred nje nikad poplakao. Nisam jela, ni ja iz poštovanja opet i zoveš. Nikad, Boga mi, nijesam joj kožem, ne znam nije oko što imao sad ovije sve krvo. Ja svojoj čeri kožem ode, kad odem svojoj čeri. Nekom ona sve krvo. Ko je jebla to neka ona, ja jutro sve kaj suje. Neka ona mene suje, ali sam došla na nijednu kuću. Ja. Vikni, popijemo kahu, ti ne moraš pričaš njim nastavno. Tako. Boga mi. I tako u svakoj koži. Eno, moje ste loše. Čeri u Zagreb, tamo dvije se udale, moja nati, znaš kako, tamo u Zagrebu, kad ode, ne ima rote to, ništa to. A u mene u Bačištu je našla sve krve, našla, rodi u Virovu tu gde. Ja njoj kožim, učitam, možemo njega. Ja njoj kožim, nemoj gledat onako rodi, vidiš, idi joj nastavi kao. Da joj porodiš, da joj, da ne bi slučajno, ovo,
sidjela i, a da ona, i ako nešto napraviš, odnesi joj da pojede. Ubije se, svako je u Orlovsku. Boga mi je sam. A pijete li s mlijekom? Crnu ćemo. Pa to baš crnu, hajde. Sladak nam život pa crnu. Ma kaka je ovoga, tako. Gura, gura, gdje živo život. O. Još bez šećera da smo, onda nam je pravo sladak, jel? Oj, jo! Ne, i ona će niko puno ne pije. Ovo je... šećera ni ništa. Oj, ma šta bo ona? Evo sam pekla halvu, pa eto ako bude godilo koju malo da uzme, evo ima i ove ako volim. E, da, pojedimo, Nema veze, pa ne moraš ništa, Boga, gdje Nano sjedi s nama sad. Ko šta voli, eto i to, ta tako na paka. Eto, i imao te na paku, ako se gladi, ješće te mi. Ko? Nemoj se mući tijelo s tobom. Doći, ona pravila pitu sirnicu. Ti se Nano naradila, Boga mi dalje radiš, jel de? Radim joj, šta ću joj mora vrat. Meni pjeve galami da neđem vrat. A joj, šta ću moja ona ti, ne mogu mi živci da sjedim. Ne mogu mi živci da sjedim, niko. Ja moram vrat, vidiš to što ti je, što vi tu ne mene se zarat. Moja ono ti, čim knjeg se digne. Ja. Namo imao da zaradiš para i para. Dokle, ko snijeg ne pane. Čitavo ljeto da ne iđeš niđu u firmu. Ja. Da radiš. Svega imao, samo ko hoće radit. Šta si Nano ti sve rada? Jesu onako poljoprivreda, sve oko stoke ili... Pa ja, imam kravu, imam... Imaš i danas, jel? Jo, imam i danas kravu. Imam i jedno dvije ovčice. Tako. Imam junicu. Upaj, imaš ti Nano, Boga mi puno posla. Puno ruke posla, što bi rekli. Imam, a sve dospijem. Sve dospijem. Odem ugljive. Odem šta gosa, šta pšipu. Trnine. Sve živo berem, odnesem i prodam. Evo, sad ja sam u zadnji, evo nekoliko dao na oko 500 maraka uzela. Aha. I da gledam da mi neko dođe da kaje, i da mi kaže, hoćeš li ovo pomoć, hvala vama, ja ne bi nikom, svakom je teško da ide da radi tam, pa da sad pomogne. Svako to s bolesniku kad je bolestan stvar. Svako to ti treba pomoć. U bolesti treba pomoć. A ono ostalo, kogod je sposobno da radi, ne treba pomoć. Kada ono rekli, ne merem joj, ne ima se, ne mere se rot, mora se rot kad se hoće, sve se mora rot kad se hoće, sve. Evo, kad ja recimo mogu 70 i neko, jel da? Pa zato oni meni, ja, čudi se svi, kako ja mogu. A gdje padaješ to, Nano, su na pijaci, da li odneseš u dođu? Da sam na pijaci, ja, i naberem pa vod čovjeka zovnim, u moja ono, ti dođi, dođi vode, pa naberem svega. Po 400 maraka znam uzeti. Za sve što nabereš? Za čajeve neke, čajevevi neke, vikevi, sve tu ja. Znači čajeve i ove ljekove? Sve ja to berem, sve ja imam, što rekao, ne znam, svojoj djeci napravim od borovine sirup, od jagočevni sirup. Napravim od, imam ulje kantarijovo, imam onaj ulje nevenovo, imam ulje crni kim. I od njega. Imam još čuvakući. Ja to imam, sve ostavim, sve šta kome treba, neko... Bukam, ja. Sve. A kad si počela s tim, Nano? Jesi to ranije u mladosti krenula, to je kako to bilo sad nekad? Ja sam, kad sam bila kod oca. Aha. Ja, to sam bila kod oca, kad sam malo bila, ja sam to brala, sve. Mene, ne ona bila, no ona mene povedi, još njom odim, tam i odim da... Da prodam, i tako sam uzela, otac mi je pio, nijem nikad uzela, hajnče tamo. Ja. Nikad mi nije uzmano uopće, sve sam ja sve kupovala. Vezne ništa sam imala, prije sam i bilo vez okolo. Ona, ja kad sam se dala
Svaki čošak je bio vezom okolo. Ali sam jeo ovo je... Ko dijete sve, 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 sve rodila. Rodila, nije mi bilo mrsko, nije mogu niko nadao me kopat. Da je mogu kopat brže od mene. Pa nije niko mogu, ako nešto ne znam, nije sam nikad rekla, jako ne znam. Znam, ako sam tu dola prvi put došla, vi to ja ne znam uz konje. Imao tamo šta li konj, kože, imao i tamo, će li ti biti stroj? Neće me biti stroj, iđe mi ovo pravo tamo. Nemoj da te onaj, čuvaj se, da ne bi ubio tamo, vam ovdje imao pravo metnim, kravu pomuzem, metnim, to mi je. I konju metnim, oni viču, pa ja, eto je, Boga mi, jel se vrtilo? Nije, reko, ništa se vrtilo, sam se reko je ovrtila. Pa je. A osjete to konji ako se neko plaši ili nešto, pa kad prilazi, onda ja. Su oni nervozni. I onda obume, hajde goni džubre, evo sa njim sandocima goni džubre, kumuško, oras, tovari. Podaleko goni. I orala. I kopa. Uskopam njivu. Znaš koliko je. Kako bi ti sad rekla, 2 kilometra. Njiva je. Ja. Odna pod onavr. Malo strana bila. Tako. Ja tu, mi znamo tu uskopat odna pa do navr. Moj otac nikad nije oronje protio. Sebi. Ej, jo, uskopom, pa posijem, pa okopom, pa urodim, pa... Sve sam tu, jo. Upogam, če je puno posla, draga. Da. Ništa mi se nije, ništa mi nešto činilo da ja to sustanim. Ništa, majku, nisam ni sustala, ne znam, nije danas u mene prvo iz čeri, ako uzme onaj peškir, pa cijedi, uf, oj, šta me ruke podaje. Dok je cijedlo, oj, gdje vam je mladost Bog te stvorio, a ja sam inhalanila, sve sam inhalanila prirodom. A bome, kako one se oteše, pa tamo se eno uzmo, Boga mi, na moj drugčiji. A priroda ti je priroda najsvijek. A to je nano, kad se ne mora, onda, ko se kaže, jo. Teško i nešto sad, se ne može. Oni su dobro, sad imaju volju, da nam je da pojedemo na ono tvoje, ne pite mu, ne, oni svi tu. Napravim nam plesku, eto nas, oni viče, napravim na sidnicu, eto nas. Ne mremo niko nam napravi, kaže, ni sidnicu, ni plesku, kaj ku ti. Oni prave, ali ne ima. Šta god da napravim, jo, eto njih orda. Nije konanina. Sve kod noni, haj kod noni, tako i tu. Koliko imaš lana unučarja? Tebe zabraju pitat. Imam... 3, 4... 5, 6, 7, 8... 9, 10. 10 unučan i 3 prunučan. Maša. Imam svog sina, 2 cure. U Sloveniji. Imam... Joj, pa vidite, meni trebali je ovdje, ja vidim na špiglo se napravio. Lijepa si, Nano, ne znam koga ni šta. Pa nijesam, trebala sam joj malo se srediti, napraviti, da se našminkam, a nisam se nikad šminkala, nikad sam cura bila. Nije tad bilo, jel da je toliko ma ono... Kaki, nijesam smijela našminkat se da mi otac vidi, nije bilo karmina, ni papir što je bio onaj crveni. Papirom se ovako namažim, nisam smijela da mi otac vidi da se joj namažim, a. I eto nam je sve čitav život, nikada nisam ništa trošila po policu, nikad. Pa bolje je Nano, Boga mi, jesu kako djeliš mlađe i fino, koža tamo. A 71 godina. Ja rekao na početku Nano, rekao bojim se, rekao da te neće uvrijediti, da neće sreći, ja sam mlađa. Oj, oj, ta ćeš me, moje, neš ti mene vrijedite, ja volim tu sa Nano, puno mi je srce, kad me ko vikne Nano. Ta ćeš, puno mi je srce. A Nano, eto ti meni nešto reče za te biljke, pa te ja ne upita, praviš i dan danas te neke sirupe i čajeve skupljaš. Koje je onako od prilike, evo, šta praviš najčešće? Ove sirupe reče za grlo, jel, od borovih iglica. Ja, borovina je dobra za onaj mozgani ćelije, za kašalj. Ja sam kašljala ljudi. Ja sam išla jutru i nešto mi bole, evo da oni u slavinom će. Nima ku nijesam išla, nijesam mogu da pronađu šta je kaša, jel alergija, kaka, jel šta je ono. To sam hodala koja nijesam ni našta. Ljudi kad se zakašljem,
Miš nije, evo mi, evo mi, pucao miš nije. Kosti. Taj, ovo, kad odem dolu u Živince, odem u dom zdravlja, jo, počnem kašljati. Svi odzaj izliječu, viću, ko ono kaše, neki je nek ulazi. Jes Boga. Aj, prva, ja. Ja. Ne mere slušati, tako mene kaša zauzme. E, jo, to je boromine se napravim. Jedno, dva opusta, sam. Popila i prestala i nikad više. I nikad više ni danas ne kašlja. Mm-hmm. Nikad, ono je dobro. Napravila sve borovine jedne mladice. Povadla ovako u katke. I pokisala sve na, tu sa šećerom, malo viču da dobro i s medom. Ja sam sa šećerom, sve. Kat šećera, kat jednog govori, tu mi je 40, ono bilo i od cijedin. Mm-hmm. I tako i unuka se od cijedin, ono i kumijed. Ali se borovina čuje, malo garovači. Mm-hmm. I bome ja to popijem i tako sam i svojoj djeci. Kad potroši se ta smjesa, evo, ja. Taj... Joj, pa nije... Dva put sam popila, nisam više ostavila. I tako mi je. I nikad nisam više ni kašljala. Ja. Nekad me zakašljim, ne znam, kad hoću da kupim sijenu, ne znam, nije, pa me osijena upati. Ja možda kašljala, pa prestani, ja. I tako i to. Pa onda sam svoju... Svojim učom odmah to svema dijela i dao. Dovala sam još nekom šta je odmah. I jagučevni i sirup. A jagučevni je dobra i čaj, a i sirup je dobar. Ja zakažem. A šta još skupljaš, Nana? Koji još ove? Šta najbolje ide na pijac? Ti reče prodaješ te neke biljke. Šta najčešće? Pa ovo to jo, kad onaj, rodim sve da nemam ništa, otodim, naberem šipe, trnine, onog loga naberem. I tako odim tu svijet, sve kupim za turšije. To je dobro za turšije. I on napravi sve turšije, nabacom se svašta. I šipe, i trnine, i zlogano, i bube, i oskruše, i mušumule, i krušoko, diljoko, jabuko, tako. I ti poslije piješ, suzim, to ti je zdravo za sve. Yeah. Za sve zdravo. A evo mene, ja ne idem doktoru, ja ne idem doktoru. Jesam prije išla doktoru. Kad sam bila mlada, više. Aj, trovala sam se i taj odmah. Sam se 4 puta trovala. Ja. Od namjerno ili kako? Čumeno? Jesi namjerno bilo. Uh-huh. Namjerno je bilo. Ostanem trudna. Aj, uh-huh. Zovu djeta tamo. Ali on, troje mi djece maleno bilo. Dvoje blizno prohodali i ona curca jedna starija što je bila. A ovo je zatrudna, a šta ću, ovo je vidite mene čovjek, samo ti rodi. Ništa ti kaj samo rodi. Nekad zaviče, ne znam ja, ta me briga jedi, nije moje. A nekad mi ne dao da iđem dole, ja bi išla, ali ne dao, a ja ti dođem, sama sebe otvorim i ostanem jedna živa. 5 dana bila u šoku. Ja su me dole došli ispitivali, policija i doktori i svi. Da sam jedva ustupni, koja žena, ustupni da jedna žena preživi. Ti samo zahvaljuj Bogu što si imala i oku u krv, pa te krv sposila. Yeah. Mene su odnijeli, ne znam, kako sam se zatrvala, ja znam samo da su me noge gori išle, ne znam, nije obacala me kad korote ude. Kad sam dole došla, viču, 3 dana onako preživi i preživjela je, tako i bilo. Da sam preživjela. I hajde što sam ja to jednu, nego i drugi put, i treći put, i četvrti put. Tako sam što. Ali sve me tako opet Bog ostavi. Ostavi me. Zašto sam? I struja me hitala, i padala sam s trešnje, i padala sam s traktora, i sve, ali nemam ubojka nikakva kad ja upanem ništa. Tako da me droga losa čuva da se ne ubijem. Hvala Bogu. U jednom strešnjem sam pala i ja upadao dol. Joj, jedno, ostruga bajao se. Ja opet tamo u kant i opet ponove se na popni. I sutri da ona pijat. Da ne ostane da nisi obrala trešnje. Ali, Boga mi, kad sam jednu večer se ovladila, osjetim da me sad boli. Vruće tijelo pa se ne ja. Primijeti. Pa me ikrava skokala preko mene. Ja. Obori me, kad me preskoči, taj odnom, imala sam naočar od doktora, kad su mi stvrknule, a cesta je bila, kako ona prešla preko mene, išla bi da vodi krava, ona vodila tamo, ja bi išla vodila i za sve,
ona iskočila mene, preko mene, ovako borila me tam, jao sam. Imao sam, i sad kad odim u bolnicu, dol noć u me u kompjuteru, evo ženu koja je krava, kaže, ova. Pa me i bola krava. Evo vidi jaki je kolikačko je. Ja. Evo. Čim se udala, kako su me napravila šip, i sad o šipe mi je sve ostalo. Udala mi se šći, treba im jedije da dođu, droga, ali o mene došla kumona da pomogne vu sijena kupiti, povela krava. Ja nisam znala da ona hoće ubosta. Jo, da skučim ju za konopa, da mi ne ode užito tamo, kad je ona name, ona je mene oborila i vako, ona je mene preporočila. Jo, sam uzela nju za rogove i borila sam se vako. Da ništa, onaj, borila sam se i borila sam se i probijem rogom evu ruku. Krv udar, lijevo krv. Ali sam joj se izborila da i nisam ćela pusti rogu. Ja, dođe mi na kuna i uzem krav vode da je tamo. Dođeš i mi jedi, ja nemam, zamotala mi ruka. Viću i džutuznu da biva šar, da sašim, a ja nisam ćela nikad. Da mi sašće ono bilo rano veliko. Je, pa vjerovatno duboko, ja. Opet je zaraslo, vidi. I eto, sam svašta je sam predveru, ali vjeruju da me je droga alo sačuvu, da nijesam nikad ništa ni loma imala, da nijesam ni, ma ništa da nije, nikad. To me je droga alo opet sačuvu. Ali duša zarodim. I duša zarodi. Treba imat dušu punu. Nije ko prije, nema, prije je bilo punio duša, sad nijesu duše pune. Prozne duše, nema ti da gdje koga vidiš to je, ma kaki namo kože, sad ti je prije kuna kad napravi pitu, duđi kuna od kune i sve napravi, ono, prije Đurđeva napravi na zeljanicu. Jura sve po komadić ovako podijeli. Svima tam. A sad? Sad ni djegi je noć vode ima na mene udjevera snaha. Ja ispekla pečenja koja dajem sad djetu. Koja neću, koja ne smijem. Šta ne smiješ? Koja rekla mi mama da ne smijem primiti. Zašto? I djete ostane što? Ja njoj vičim šta je s tobom? Pa djete ostane što? Šta djete zna? On gledao kako ono jede, hej, meni nešto teško, mogu ti kazati kako mi je teško, pa ne da sad djeci. Ma ja sam njem rekla da u Sloveniji on ne smije nijetko prima ništa, jer u Sloveniji, ja kao jeba, ma nijesu. Ja, pa nepoznati ljudi, ja. Ma ja, a šta je, što si rekla vode, dok? Djete bi primilo da si rekla smiješe vode. Ja po kome prižiš, kao, Boga mi... Jel te žignulo, kaže, eno mi je žena došla do alam, evo koja je napravila mi je sire. Ej, bože, drogi, pa neće se ima kud umrijeta. Neće se ima kud umrijeta. Teško onom, ko to ne rodi, a poklupi se na njeg da se njem, blago njem. Otuđili se nano, otuđili nijeko prije sve zajednica i da se onako druži. Zajedno, znači, ona, pa ja, dođi, pa odnesi kuni, ako nešto napraviš i taj odnom iznese pa da se napravi, da pojde i šta je. A nije bejagi nama napravilo mi sire. Ja. Zaboljalo me i napravilo mi sire. I sad je to došlo tako da se zatvorila vrata od toga. Neće niko. Nakon zaboli, sam ja bila i noć nagrabusila vode kod je nežene, isto tako. Ma nisam imala pojma kako će mi biti, šta će biti. U mene čovjek uzuo žita, donio, a čovjek imao mlin da meni. Rekao, da mi je jedna vreća tudita, ja imala kuću u selu dol nadno, a tu da je stanica bila. A u nje kuća kraj stanice. Da mi je rekao, jedna vreća, joj, ištim sad od za ove snahe. Imaš ti jednu vreću da žita nakupim, da odnesem tam da prebijem telet. Rekao, ko žena ne ima. A joj, ti kuđavo da odem tam pa da pitam gdje će sad prebiti. Imao taj vreću. I iznese meni, curca, vreću. I joj sam tu vreću nakupila i odnijela da prebijem.
čujem, jo, poslije viču, eto, nama je žena došla, zaiskala jeluk, i kako je došla, zaiskala jeluk, kaže, to je, ko je nama, ko je curce mi zaboljelo, kaže, hej, a u nje, ko će znati šta je to? Ako znači sad dobiješ napa života, ako dobiješ nešta, mi sami sebe moramo da učinimo zlo. Yeah. Sam sebe, ako ne znam. I tako i to da bi poklopilo, šta ja znam. A ja znam da nijesam, ja kad pođem na autobus, bio ja u autobus kad kreni viču, gdje ćeš ti, Tarevka? Udo da vidim gdje, da nađem gdje hoću da napravim sire, ja ću. Noš, nije mi bilo ništa, ja, ništa meni nije bilo, ali ako blago mene, ko samo. A ja tog srca ne bi mogla, imam ja djecu svoju, valjao na svoju djecu mislite. Pa da nekom nešto napraviš, a ja ne bi mogla napraviti, ja svaka bi našla dijete neđi. Željela bi, šta kad bi našla dijete, da sam mogla primiti, našla dijete, ja bi njega uzela, da je ono, ne znam ti o šta, kaka je šta, ne znam šta. Ja bi uzela njega i donijela, ja bi njega odravljala, ne bi ja jela odravljala bi to dijete. Ili bilo šta, životinju, šta god je u mene dijete. Svakad čast, Nano. Da si živa i zdrava ako bude. Ali ne mereš ti, ja, ne mereš ti bit valjavo, bit kako trebao. Dušu. A ti vjeruj u Boga šta hoćeš. I trebao vjerovat. Bez bilo da trebao vjerovat. A nije vao mislit šta ćeš kome.